Dobar dan, ja sam Ana Manojlović i vi gledate Beogradsku hroniku. Vozač koji je sinoć pobegao nakon što je pregazio dva dečaka na Karaburmi pronađen je i uhapšen. Jedan dečak ima 9 godina, a drugi 4 i ozbiljno su povređeni kada je na njih naleteo vozač dok su sa ocem prelazili ulicu. Sonja je bila na mestu gde se sve to sinoć dogodilo. Ovo je pešački prelaz u Marijane Gregoran kod broja 50, gde je sinoć nešto posle 20 sati otac sa dva sina starosti 4 i 9 godina pokušao da pređe ulicu. Autobus koji je u tom trenutku naišao je zastao da ih propusti, ali to nije učinio vozač crnog Citroena koji je u punoj brzini preticao, iako je ovde puna linija, i udario dva dečaka. Kako su nam rekli stanari iz okolnih zgrada, jedan dečak je leteo nekoliko metara u vazduh i pao kod susednog drveta. Drugog dečaka je vukao nekih 15-20 metara do sledećeg stajališta. Do dolaska dve ekipe hitne pomoći pomoć su pokušali da dečacima pruže stanari okolnih zgrada. Mi smo danas pokušali da saznamo i detalje, jer se u blizini nalaze piljara i dve trafike, kao i jedna prodavnica koja radi, dragstor koji radi 24 sata. Ni jedna radnja osim dragstora nema video nadzor. Inače, prodavci su nam rekli da oni sinoć nisu bili tu i da su oni isto kao i mi od stanara čuli zapravo za ovu sinoćnu tragediju. U urgentnom centru gde su dva dečaka prevezena, rekli su nam da je jedan od dečaka posle dijagnostike prebačen u jedinicu intenzivne nege i da je njegovo stanje teško, a drugi dečak je posle dijagnostike prebačen u dečiju univerzitetsku kliniku u Tiršovoj sa teškim povredama. Inače, vozač koji je sinoć pobegao, policija je za njim intenzivno tragala tokom noći i prepodneva. On je danas uhapšen, pronađen i uhapšen, i njemu je prvo osnovno javno tužilaštvo odredilo policijski pritvor do 48 sati. Sonju ćemo videti malo kasnije. Ona će se uključiti sa trošarine, a vi ostanite sa nama do kraja emisije i saznaćete. Koliko kiše mogu da podnesu odvodi u Beogradu? Prete li nam poplave kao u Nemačkoj i Belgiji? Novčani dodatak na platu ili popularna varijabila zvuči dobro, ali mnogima u Srbiji je nedostižna. Ko dobija mesečne stimulacije, kolike mogu da budu i kako zakon uređuje ovu oblast? Jedan učitelj je ove godine u svaku đačku knjižicu stavio pisamce sa savetima deci kako da provedu raspust. Nije ih savetovao da uče propuštene lekcije, već neke osnovne životne. Gost Beogradske hronike je učitelj Dejan Gilić. Kao što su najavili meteorolozi, dve večeri za redom, veliko nevreme u Beogradu. Danas je bilo prijatnih 26 stepeni. A evo kako je u različitim delovima grada izgledalo nevreme iz vašeg ugla. Ovo je snimljeno u kolima u Lazarevcu. U bulevaru JNA kod broja 94 srušilo se trulo stablo javora. Ulica je bila delimično prohodna, dok radnici zelenila oko podneva nisu izašli na teren i uklonili ga. Stanovnici dela naselja Vojvode Vlahovića kažu da čim zagrmi, izlače iz podruma džakove za zaštitu od poplava. Tvrde da je nakon sinoćnjeg pljuska kišnica pomešana sa fekalijama dostigla visinu od pola metra. Naša ekipa bila je jutros na terenu i snimila kako to izgleda kada se voda povuče. Mulj, fekalne vode i smrad. To je nakon sinoćne poplave u naselju Vojvode Vlahovića ostalo u ovoj ulici. Juče smo bukvalno čamcivo mogli da prelazimo ovde. Malo smo se i našalili sa gradskim vlastima da nam kupe čizme, čamce, da organizujemo rafting i tako dalje. Mislim, pošto smo već i navikli na ovo, znači više nema kome se nismo obraćali.
Mi smo se obratili preduzeću vodovoda i kanalizacije, ali s obzirom na to da kanalizaciona infrastruktura koja već postoji nije u njihovom sistemu održavanja, rekli su da nisu nadležni. Uputili su nas na Direkciju za građevinsko zemljište koja je nadležna za izgradnju. U saopštenju koje su nam poslali navodi se da je u toku izrada dokumentacije za kišnu i fekalnu kanalizaciju. To traje dugo jer problem su, kažu, nelegalni objekti koji se nalaze na mestima gde je predviđeno postavljanje kanalizacionih cevi. Stanari kažu da su pre nekoliko godina u donjem delu naselja na njihovu inicijativu postavljene kanalizacione cevi, ali da nisu predviđene za toliko novih zgrada. Nove šahte, pre par godina otprilike, upravo da bi sprečili ovakvu situaciju, međutim, očigledno nije ništa pomoglo. Čim padne malo jača kiša, ovde nastaje problem. I tablice ovde ostaju, ljudi posle moraju da se vraćaju da iskupljaju, stvarno je haos. Prošle, pretprošle godine sve su prokopali. I radili, i ništa nisu uradili. Opet je isto. Ne razumem zašto. Ili ne odrede kako treba, krpe. Ne može ni taj deo kanalizacije koji urađen ne može da primi vodu koja dolazi iz gornjeg dela naselja. Ona bukvalno preskače sve ove stepenice i ide niz ulicu i završava ovde gde je niži nivo. Za više od 10.000 stanovnika koliko ima naselje Vojvode Vlahovića, adekvatna kanalizaciona mreža ne postoji. Šta ćemo, slazit ćemo se. Mnogi su i napustili naselje umeđu vremena. Zbog toga. Tako je. Još jedan problem je to što je ova ulica na teritoriji opštine Voždovac, a sledeća pripada opštini Zvezdara, pa se dešava da, žale se građani, opštine prebacuju nadležnost jedna na drugu. I ovaj parkić je uništen. Dva meseca je ovako, tvrde građani. Nova zgrada je već priključena na postojeće cevi, a verovatno neće biti ni poslednja. Najmanje 196 ljudi je poginulo, a stotine se vode kao nestale posle nezapamćenih poplava u zapadnoj Nemačkoj i Belgiji. Spasioci i dalje traže nestale. Strašne slike dolaze iz Evrope. Imamo li mi u Srbiji razloga za strah? Dešava se i kod nas da nam ulice plivaju posle velikih letnjih pljuskova. Tako je bilo i prošle godine otprilike u ovo vreme. Autoput je bio potpuno pod vodom. Koju količinu vode mogu da prime naši odvodi? E, to su sve samo neka pitanja za mog današnjeg gosta, Vladimira Milojevića, izvršnog direktora Beogradskog vodovoda. Dobar dan. Dobar dan. Pa da, prvo pitanje, hvala vama što ste se odazvali. Ljudi brinu, imamo li razloga za brigu? Pa, mi nemamo razloga za brigu. Vi znate da sve češća pojava ovih kiša visokog intenziteta, to je, pretpostavljam, posledica ovih klimatskih promjena i to pravi probleme i nama ovde i u regionu i šire. Vidite šta se desilo u jednoj razvijenoj Nemačkoj koja trpi teške posledice. Atmosferska kanalizacija ne može da bude razlog za poplave u Beogradu niti u bilo kom gradu. Znači, to su bujični tokovi, to je regulacija vodotokova, pa evo vidite u Nemačkoj pukla je brana. To je nešto što je izazvalo sve onu sigurnu nesreću. Ali opet kišne kanalizacije, kada padne tako mnogo vode, ne mogu odjednom da prime svu tu vodu, pa se dešavalo da imamo reke, ulica iz nekih viših krajeva grada kako se slivaju u niže. Da. Da li postoji neka granica, količina vode koju mogu da prime, a koja ne, i da li postoji od toga opasnost? Pa vidite, 2/3 Beograda je od rata, Drugog svetskog rata, dok se gradilo planski, pokriveno atmosferskom kanalizacijom i 3/4 je pokriveno fekalnom kanalizacijom. Znači sve centralne gradske opštine, Novi Beograd, Zemun, sva blokovska naselja, Voždovac, Rakovica, Čukarica i tako dalje, da ne nabrajam. I mi tu nemamo većih problema. Tamo gde postoji planski odrađena kanalizacija, u 99% slučajeva ona funkcioniše kako treba. Normalno je da, u stvari nije normalno, ali to se dešava. Te velike količine vode sa sobom nanosi velike količine materijala. Pa onda dođe do zagušenja i tad mi stupamo na scenu pa sa našim interventnim ekipama izlazimo i to rešavamo vrlo brzo. Videli ste, posle prestanka kiše ne postoji deo grada gde će se zadržati voda duže od 45 minuta. Ali sigurno da ovakve kiše visokog intenziteta sad su srećom bile na pojedinim delovima grada, ali nekad se desi da zauzmu širu oblast
onda ima veći problem. Dobro, dobro je znati da nema opasnosti od toga da će to duže trajati, da je to samo kratkotrajni problem. A videli ste ovu priču iz naselja Veljko Vlahović. Yes, da li se inače dešava, ili možda bolje da formulišem, koliko se često dešava da ima previše priključaka na jednu mrežu kada ona ne može da primi sve? A gledajte, ja sam lično sigurno bio više od 20 puta u naselju Veljko Vlahović i tim ulicama sam prolazio i sa mojim timom projektanata i sa kolegama iz kanalizacije i tako. Mi u ovom momentu održavamo od okretnice 26. pa do recimo broja 46 u Veljko Vlahović. Dalje od toga ne postoji legalna, odnosno planski izvedena kanalizacija. Šta to znači? Kako neko može da napravi kanalizaciju koja nije legalna i da se priključi? Pa mogli su da naprave ljudi u doba intenzivne gradnje u tom momentu kad se neplanski radilo i to je tako ostalo. A postoji rešenje za taj problem? Pa postoji rešenje, naravno. Ja sam sad gledao i vaš prilog. Nije nikakav problem što se taj deo grada nalazi na granici dve opštine. Znači, postoji PDR, četiri mesne zajednice opštine Zvezdara i opštine Voždovac, usvojeni PDR i zna se tačno po planu šta treba da se radi i kako treba da se radi. Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju grada zajedno sa nama, mi tu pomažemo, ali oni su investitor, u ovom momentu priprema dokumentaciju, priprema projekte i treba da uđe u izgradnju nove Kumodraške, koja je deo unutrašnje magistralne tangente ispod naselja Veljko Vlahović, gde trebaju da se grade i atmosferski kolektor i fekalni kolektor i da se povežu na novi Kumodraški kolektor. Kada? To će biti rešenje. Ja mislim da će radovi početi već početkom sledeće godine. Da li imate rešenje za stanovnike leve strane obale Dunava, Koteš, Krnjača? I leva obala Dunava isti je problem kao što je i naselje Veljko Vlahović. A zato vas pitam. Znači, u zadnjih 30 godina tu je došlo do, i 40, tu je došlo do intenzivne gradnje, neplanske gradnje. To zemljište ranije nije bilo predviđeno za stanovanje, ali tako je kako je. Mi znamo šta je bilo pre par godina nakon onih poplava koje su se desile. U toku je, ja mislim da će već u septembru izaći tender koji raspisuje Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju grada za izgradnju kanalizacije naselja Krnjač, Kotež, Borča, duž Zrenjaninskog puta i jedan deo Pančevačkog puta sa postrojenjem za preradu otpadnih voda na kraju koje će biti tu. To je što se tiče fekalne kanalizacije. Ajde da vas držimo za reč. Nekako im često to obećavaju, a nikako da se sprovede u delu. Ja ne pričam nešto što nije osnovo. Ja sam i moj tim je deo te radne grupe i mi radimo na tome i uskoro će doći do realizacije tog projekta. Dobro, postoje delovi Beograda koji kubure sa vodom za piće. Moja koleginica je išla do Barajeva i snimila je neke stanovnike. Predlažem da pogledamo tu priču pa ćemo se vratiti ponovo u studio da razgovaramo. Baloni i korita sa vodom za svaki slučaj. Žitelji iz Stražarije nisu imali vodu 5 dana. Uveče nestane oko 5-6, dođe 12-1 sat sa velikim količinom vazduha. Znači, bukvalno se tresu česme, boljeri, sve i jako mutna bude. I onda bude u toku noći, u nekom normalnom pritisku ili jakom ili slabom, onda opet nestane ujutru u 6, 6:15, pola 7. Nema je do 11-12 ili je nema po ceo dan, spoji sa sledećim danom. Ako je temperatura 40 stepeni, ne treba da imamo vodu, ne treba da se tušira, ne treba da živimo, da pijemo. Meštani srednje kraja Karaula i Stražarije u opštini Barajevo skoro 3 nedelje su imali problema sa vodosnabdevanjem. Nestašice su kao i prethodnih godina stigle sa vrućinom. Na skoro 40 stepeni ostali su bez kapi vode. Obraćala sam se službi grada vodovodu. Govoreno mi je da je slab pritisak, da je velika potrošnja i okretala sam jako puno telefona, kontaktirala i generalnog direktora vodovoda i uz njegovu pomoć zahvalna sam tim ljudima. Izašli su u susret, poslali su ljude u noćnim satima gde je saniran, bio je vazdušni čep u cevima. Ja sam ovde zadnjih 10 godina, kako sam došla na imanje, prestala sam da radim. Uglavnom smo imali tih problema non stop. Znači, znali smo i po 7 dana i duže da budemo bez vode. Nije samo ljudima bilo teško. Imam 50 koza za sada i ostalih domaćih životinja. Suprug je kolima išao u balone plastične i jedno bure od 20 kg koje je moglo da stane u kola. 7 km udaljeno
išao je na česmu u Barajevo, točio vodu i dotiravao kući. Sipao u kofe za životinje. A za piće smo se snalazili na Đeram, išli smo u Košutnjak na česmu, Đeram kod rođaka tu u selu. Kiša je ovde popravila situaciju, a nadležni su nam rekli da su međuvremenu promenili hidrofor i da nema potrebe da dolazimo. Ako je samo do hidrofora, problem je davno mogao biti rešen. Gost Beogradske hronike je Vladimir Milojević, direktor Beogradskog vodovoda i kanalizacije. Videli ste ovu priču i prokomentarisali ste jednu zanimljivu stvar, to sam svakako htela da vas pitam, a to je da je velika potrošnja vode problem u tim prigradskim opštinama. Da. O čemu je reč? Moraju da zalivaju nečim bašte? Pa gledajte, ne moraju, ali zalivaju. U periodu kada su bile one velike vrućine, u 8 sati uveče potez prema Barajevu bio je opterećen sa 240 litara u sekundi. Toliko smo za 20.000 stanovnika gurali u tom momentu, pumpali. A koliko inače trošite da bismo mogli da uporedimo? Posle zahlađenja i pada kiše sutradan, bilo je 70 litara u sekundi. Pa vi to izračunajte koliko je. To je 3 do 4 puta više na isti broj stanovnika. Koje je rešenje? Ti ljudi se bave poljoprivredom, imaju bašte, imaju voćnjake. Velika je vrućina bila, mnogo toga je spaljeno. Oni koji nisu imali čime da zalivaju, u problemu su. Da. Koje je rešenje za njih da ne troše vodu za piće, nego? Pa vidite, znači mi proizvodimo u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode kvalitetnu vodu za piće koja dolazi do njih i koristi se za ljudsku ishranu. To nije voda s kojim treba da se zalivaju bašte i njive, i voćnjaci, i staklenici. Tu se slažemo. A šta da rade? Kako da reše problem? To se rešava kao i svuda u svetu. Nekom alternativom ili se kopaju bunari ili se skuplja kišnica i se na neki drugi način voda koristi. Voda Beogradskog vodovodnog sistema ne treba da bude korišćena za zalivanje zelenih površina. Je li nam voda prejeftina kada se toliko troši? Pa znate šta, to je sad malo teško pitanje i ja možda čak i ne bi odgovarao na to pitanje. Ali treba naći optimalan koncept između toga ili rešenje između toga koliko nas košta proizvodnja vode i toga koliko naši građani mogu da plate. Sad bi ja više volio da utičem na... Pa ja kad bih tu onda vama dodala i koliko troše. Da, da. Da, pa dobro. Tu se postavlja pitanje i blok tarife i nekih drugih stvari. A da li možda neke cisterne sa tehničkom vodom, ukoliko bi im se obezbedile i ukoliko bi njima mogli da zalivaju, mogu donekle da reše problem? Ne, ne mogu. Ne mogu. Dobro. Pa vas pitam zašto pre nego što pređemo na pregled. Pa, jedna cisterna, to su male količine vode koliko sa jednog točećeg mesta može da izađe u roku 24 sata. Tako, znači, nije rešenje. Dobro. Vi ste nam poslali kartu Beograda. Ovo su opštine u Beogradu. Ovo plavo su cevi gde Beogradski vodovod ima svoje cevi, ima svoju vodu. To je prosto... Sada vidimo određene oblasti koje nisu pokrivene. Sad vi nama objasnite zbog čega nisu pokrivene i kada će biti. To je prostor koji obuhvata jurisdikciju Beogradskog vodovodnog sistema. I tu su malo zaplavljeni te magistrale i distributivni cevovodi. Pa 90% grada Beograda pokriva Beogradski vodovod. Dobro. Ostalo pokrivaju, što je pokriveno, pokrivaju lokalna preduzeća, komunalna lokalna preduzeća obodnih opština. Opštine Grocka, Mladenovac, Sopot, Lazarevac i Obrenovac. Žalili su nam se iz Vrčina, iz Mladenovca da su imali problema kad je bila velika nestašica. Jeste. Kako će biti rešen njihov problem? Da li će? Pa gledajte, znači grad Beograd, naš osnivač, zajedno sa Beogradskim vodovodnim kanalizacijom i Direkcijom za građevinsko zemljište i izgradnju grada Beograda, obavezao se do 2025. da će svi građani grada Beograda imati kvalitetnu vodu. Kada kažete 2025. da li to znači da će svi ovi koji nisu ucrtani sa plavim ovim crticama biti na vašem? Svi ovi koji nisu ucrtani, a koji nisu u lokalnim sistemima vodosnabdevanja, bit će priključeni našu vodu. Pokažite mi ko će dobiti vodu iz Beograda. Pa evo, gledajte sad. Znači, Direkcija za izgradnju grada u toku je projekat koji će biti gotov negde sredinom 2022. godine sa lokalnog sistema Makiš-Mladenovac, gde smo mi sa Čukarice napravili prsten druge zone. Dobro. Odatle krećemo do Vrčina. Dobro. I cevo do Vrčina je gotov još pre koju godinu, direkcija ga pušta u funkciju i gradi se crpna stanica Vrčin. Odatle će se napojiti Zaklopača, Grocka i Vrčin.
naravno, grade se rezervoari. To znači da bi cijela Grocka trebalo do 2025. Skoro do 2022. Do kraja 2022. da bude oni delovi koji nisu u sistemu budu priključeni na sistem Beogradskog voda. Dali ste nam važna obećanja. Ja se nadam da ćete ih ispuniti, pa da ćemo imati razloga ponovo da vas zovemo u gosti i razgovaramo o njima. Hvala vam što ste bili gosti Beogradske hronike. Radovi na Trošarini i ulici Save Maškovića zbunili su mnoge sugrađane, a tek su počeli. Zatvorene su tri ulice, pa je prava umetnost pronaći najbrži put do grada ili do kuće. Ljudi nisu bili dovoljno informisani, pa je jutros bila poprilična gužva u tom delu Beograda. Sonja je na licu mesta. Sonja, kakvo je sada stanje? Ana, tako je, mi se nalazimo u zoni radova, dakle na raskrsnici Save Maškovića i Vojvode Stepe. Crnotravska ulica je puštena za saobraćaj, a to znači da se prešlo na novu fazu, a to je rekonstrukcija upravo ove raskrsnice, zbog koje je kompletan javni gradski prevoz i saobraćaj koji gravitira ka ovom delu grada promenjen. Jedino što u ovom trenutku saobraća duž ulice Vojvode Stepe je tramvaj, tramvajski saobraćaj, ali on saobraća sa samo do stare okretnice ovde na Trošarini. Kažeš da je bilo mnogo problema tokom jutra. Ja mogu da ti kažem da problema ima i sada. Mnogi Beograđani ne znaju za ove izmene. Mnogi Beograđani nisu ni tokom dana čuli da su promenjene trase autobuskih, tramvajskih i trolejbuskih linija. I pošto ih ima jako puno, naravno sugestije da se ode na sajt Sekretarijata za javni prevoz, da se vidi kojim trasama zapravo saobraćaju vozila koja njima trebaju. Ono što su nam u ovom sekretarijatu rekli, to je da je alternativa Vojvodi Stepi, dakle ulici Vojvoda Stepa, ulica Peke Dapčevića i Kumodraška, a za žitelje Kumodraža otvoren je tehnički prolaz u Bebelovoj ulici u smeru ka gradu. Dolazeći ovamo, primetili smo jako veliku gužvu na autokomandi, na kružnom toku, bulevaru Oslobođenja, a i sada ima mnogo putničkih automobila, tačnije vozača, koji dolaze ovde do Trošarine, do same ograde gradilišta. Tu okreću, vraćaju se nazad i pokušavaju da nađu put do mesta na koje su naumili. Mi smo danas kontaktirali i beogradski taksi i pitali kako su se oni snašli. Rekli su nam da oni pokušavaju, koliko je to u njihovoj moći, naravno, i daju sugestije i ostalim vozačima da koriste sve poprečne ulice ovde po Voždovcu i paralelne sa Vojvode Stepom kako bi uopšte mogli da se probiju do naselja ili Banjice s jedne strane ili naselja Stepa Stepanović i dalje ka braći Jerković. Radovi na rekonstrukciji, kako su nam rekli u Sekretarijatu za javni prevoz, trebalo bi da traju do 23. avgusta. Međutim, poučeni do sadašnjim iskustvom, verovatno će taj rok biti produžen, pa ovih dana svakako moramo dobro da prostudiramo kuda se kreću, pre svega vozila javnog gradskog prevoza, kako bismo manje putovali i brže stigli i manje se nervirali tamo gde smo naumili. Ana? Hvala ti, Sonja. Nadamo se da će do kraja leta zaista i biti završeno. A sada kratko informacije o pandemiji. U Srbiji dalje raste broj zaraženih. Prema današnjem preseku pozitivno je još 227 ljudi, a preminuo je jedan pacijent. Što se zaraženih u Srbiji tiče, pre dve nedelje je bilo 82 dnevno, a sada 131 osoba. Svakodnevno stižu oprečne informacije sa letovališta u Grčkoj. Neki mediji su preneli da su zbog broja zaraženih na Mikonosu uvedene nove epidemijske mere. Najavljuje se i da će na ostalim ostrvima biti pooštrene mere. Od petka svi koji se vraćaju sa ostrva moraju da bi se ukrcali na trajekt da imaju negativan PCR test ili brzi antigenski test. Ima dosta klijenata trenutno na ostrvu i iz Srbije, kao i iz celog sveta, koji dolaze. Ostrvo nije zatvoreno, nove mere glase, znači od 1 ujutru do 6 ujutru ne sme da bude muzike i ne sme da bude kretanja na ostrvu nigde.
Naravno, to se ne poštuje 100% i niko to ne može totalno da zabrani i zaustavi. Što se tiče dana, nema muzike trenutno na ostrvu, samo ponegde neka lounge muzika, znači jako tiha, i to će da bude tako do 26. u mesecu, manje više. Svi čekamo neke nove mere i nadamo se do 26. u mesecu da ćemo nastaviti svi sa normalnom operacijom na ostrvu. Brodovi dolaze, avioni dolaze, može da se dođe bez problema. Letnji raspust uveliko traje. Đaci su jedva čekali da se oslobode obaveza, ali jedan beogradski učitelj nije svoje odeljenje tek tako pustio na zasluženi odmor. Svakom učeniku je u đačku knjižicu stavio pisamce. Nažalost, ja nemam vremena sve da vam čitam, ali pročitaću vam neke od njegovih saveta. Izaberi da za vreme raspušta kaže članovima porodice koliko su ti važni i da ih povremeno zagrliš. Obiđi bake i deke i provedi sa njima neko vreme u priči i druženju. Zajedno sa roditeljima radi kućne poslove, sređuj svoju sobu, provodi vreme, druži se i igraj sa vršnjacima na svežem vazduhu. Uradi neko dobro delo, pomozi onima kojima je pomoć potrebna. Savetovao ih je da se igraju, kuvaju, trče, skaču, govore samo lepe reči, budu pošteni i pažljivi. Sa nama je Dejan Gligić, učitelj koji posle 31 godine radnog staža i 8 izvedenih generacija nije izgubio nadu i koji dalje veruje da ima smisla truditi se. Dobar dan. Dobar dan. Drago mi je da ste se odazvali našem pozivu i da ste došli u goste. Hvala što ste me pozvali. Kako ima smisla posle 31 godine napornog rada sa decom imati toliki entuzijazam? To vas pitam zarad vaših kolega. Pa ima smisla zato što prvo skoro svi učitelji, ja mogu da tvrdim, skoro svi učitelji jako vole decu. I postali su učitelji baš zbog toga. A ima smisla zato što su deca nešto najvažnije. I ono što je najvažnije u svakom društvu, tako i ovo. Tako da je od toga kako se mi sa decom ponašamo i čemu ih učimo, tako će i naše društvo biti. Je li ovo prvi put da ste im ostavili pisamce u đačkoj knjižici? Pa nije. Na ovaj način možda da, ali sam u ranijim generacijama pravio za njih neke časopise u kojima bi slične poruke slao, knjige štampao sa njihovim pesmama i na neki drugi način. Sad zbog korone je to malo drugačije. Bili smo stišćeni da radimo neke druge stvari i nismo stizali da uradimo kako smo ranije. A ove preporuke i izbori su se možda i podrazumevali pre 15-20 godina deo njih u porodici da se to kaže, priča, ali kako sad su došle neka druga vremena, razvoj tehnologije je ubrzan. Pre 15-20 godina nije bilo pametnih telefona, nije bilo računara koji bi deci odlačili toliko pažnju. I sada, morali su da se snađu i da rade sve ovo što ste jest, vi zapravo sada napravili. Bilo im je lepo i zanimljivo, ali jednostavno tehnologija ide dalje, razvoj ide dalje. Samo tad bi trebalo naći neki balans između moderne tehnologije i života. Recimo ovo malo pre što ste spomenuli, svaki dečji ortoped će vam reći da svako dete mora da trče, skače, da što više se kreće da bi mu bile zdrave kosti, da bi odrastao u zdravog čoveka. I sve što sam to napisao, to je zbog nekog njihovog normalnog psihofizičkog razvoja. Oko 400 malih duša je prošlo kroz vaše učionice. Sad ste rekli da su tehnologije napredovale. Da li su se deca promenila? Jesu. Kako? Po nekim stvarima na bolje, o nekim na gore. Recimo, ajde da počnemo od ovih drugih. Pa mnogo su se deca više družila i kretala. I bila su, da kažem, spretnija, motorika mi je bila bolja, način razmišljanja je bio nekako širi. Sad su nekako, naročito poslednjih godina, usled razvoja ovih telefona, previše zauzeti tom stvarčicom. Malo se druže, malo se kreću, malo se igraju, malo vremena provode na pregršt aktivnosti koje postoje i koje bi trebalo oni u tom uzrastu da rade. Znaju li da trče? Iskreno vas pitam. Pa sad kako, koja je ona deca koje su do 7. godine i bila na polju često znaju, a ona koja nisu, teško. Rekli ste mi da sada mnogo veći broj dece nosi i naočari. Jeste, mislite... da. Pa jeste, recimo sad prvi put da imamo ovoliko 10 dece nosi naočare, što nikad nije bilo ni približno. Sad, da li to, ja ne mogu da tvrdim da je to sve zbog tehnologije, ali ima ovaj smisla, zato što kad vi gledate po 10 sati neprestano u jednu tačku, vaše očni mišić gubi sposobnost akomodacije.
Tako da moguće, ali ja nisam stručnjak, pa ne bi smeo baš da zađem u tu oblast, ali činjenica je da njih desetoro nosi naočare. Dobro, ako ste primetili da je porastao broj onih koji nose naočari, da je porastao broj dece koji ne umeju da trče, onda to svakako ste merodavni s obzirom na tolike godine koliko radite sa njima da primetite promene. U stvari, trebalo bi samo naći neki balans. Oni tehnologiju moraju da prate. A sa kim je teže, kažite mi? Da li je teže sa decom ili sa roditeljima? Ko je taj koji odluči bit će više uz tablet, a manje napolju na trčanje? Pa teže, naravno, sa roditeljima. Sa decom je uvek lakše. Pa ja ne znam, ja imam divne iskustva sa svim generacijama do sada, ali kažem, nije bilo nikad toliko razvijena ova tehnologija. I roditelji su bukvalno imali poverenja učitelja. Učitelju kažete na šta treba i kako treba. To je saradnja bila odlična. I tu nije bilo lutanja. Kad se dogovore roditelj, učitelj, šta i kako, dete, bez pogovora bilo šta sluša ili radi. Onda vrlo svestrano radi, bavi se muzikom, sportom, čita, radi nešto, pravi. A ovako, bilo je povuci potegni s ovom posljednjom generacijom u prvom razredu, gde su roditelji bili malo zbunjeni, sad da li samo tehnologiju, da li mora se uči, pa da li mora se sedi da se čita, da li mora da se bukvar koristi. Ali to, ja mislim, posle godinu dana smo došli na svoje. Dobro, da vam kažem, nije bilo jednostavno odjednom. Nema učitelja, morali smo sami da se snalazimo. Imam još jedno pitanje pre jednog malog iznenađenja koje smo vam pripremili. Da li su deca empatičnija bila nekada nego sada? Pozvali ste ih da čine dobra dela. Nekako mi je bilo čudno, čini mi se da se podrazumeva da će svako da učini po neko dobro delo ako mu se ukaže prilika. Pa ne, podrazumevalo se nekad, a i sad se uglavnom podrazuma. Većina dece će učiniti dobro delo ako im se ukaže prilika za to. Znači, deca su uglavnom dobro, oni se posle kasnije možda promene, ali to nisu krivi oni. Meni se sve nekako čini da ovaj naš razgovor je upućen zaista roditeljima, a ne deci, jer od toga kako će oni da ih usmeravaju ovog raspusta i da li će da se drže vaših pravila, zapravo zavisi i kako će biti deca. Ne mogu sve učitelji. U osnovi jeste tako. Razvojna psihologija inače kaže da većinu neki navika i obrazaca ponašanja dete u okviru porodice steknu do 7. godine. A ako dobro sarađuju sa učiteljem, tu još može nešto da se popravi na bolje i da se još nešto ispravi. Da ste dobar učitelj ne govori samo ovo pisamce, nego i to što je dosta dece sa kojima ste vi radili postalo uspešno u različitim oblastima života. Leto je, pokušali smo neke od njih da nađemo. Uspeli smo da nađemo jednu devojku, zove se Tijana Bašić. Ona je donela u odbojci na pesku jednu od prvih medalja za Srbiju, bronzu sa evropskog takmičenja. Ona je trenutno na moru u Crnoj Gori, ali je pristala da se uključi kod nas u program. Ja se nadam da mi nju sada imamo na vezi i da će moći da nam kaže po čemu se ona seća dana u školi koje je provela sa vama i po čemu ste vi bili drugačiji učitelj od ostalih. Tijana? Po čemu se sećaš Tijana svog učitelja? Zašto je on zaslužan? Da li nas Tijana čuje, ne znam. Imamo tehnički problem. Dok ona ne čuje, možemo da nastavimo razgovor pa ćemo se vratiti na Tijanu. Volela bih da kaže sve što ima. Vi niste samo po načinu rada sa decom drugačiji od ostalih. Vi ste nekako uspjeli svake godine da napravite knjigu u kojoj je u stvari zbirka radova dece. To su slike, to su njihove pesme. Odakle vam ta ideja? Da li su vas podržali roditelji i da li su to neke uspomene za ceo život? E pa ovako, u stvari ja sa svakom generacijom pravim zbirku njihovih pesama u kojoj su umetnuti i njihovi neki rezultati, slike, fotografije, misli. To je na svake 4 godine. A svake godine, na kraju godine, pravimo neki dnevnik dešavanja u toj godini kao neki časopis koji ima 40-50 strana, gde obacujemo njihove radove, gde smo bili, šta smo obišli, šta je kojima izjavi, gde je putovao, onda neke rebusi, ukuštenice, zadaci. Bune li se ili im je to zadovoljstvo? Molim? Bune li se kada još kažete napiši pesmu pa posle morate da pišete pesmu? Ne, ne bune se zato što svi žele da budu uspešni. Zanimljivo. Svi žele da budu uspešni. U stvari, bilo je stvar sa prvom generacijom napraviti. Pa kad vi pokažete njima kako su njihovi prethodnici napisali i objavili knjige, časopise, onda i oni požele da tako nešto rade. A to bi da kažem zašto to najviše radim. Niko ne očekuje da oni budu svi pesnici, to je i nemoguće. Ali dok
se trude da napišu neki stih, neku rečenicu, oni moraju kroz njihovu glavu da prođe stotinu reči, znači povećavaju aktivan fond reči, bolje se izražavaju i usmeno i pismeno, znači sve to ima neku svoju funkciju, a ne samo tako. A može da bude i neki dnevnik njihovih odrastanja, pošto ima onako kalendarski gde su bili, šta su radili, fotografiji, eto jednog dana kad budu roditelji da pokažu svom detetu kakvi su bili. Da li ste ostali sa nekom decom u kontaktu? Pa jesam sa puno dece u kontaktu i sa puno roditelja. Često se dešava i kad me sretnu deca da odem s njima na piće i sa roditeljima njihovim, kao seoski učitelj pre 100 godina. Ja sebe doživljavam kao učitelja pre 100 godina i tako me većina i doživljava. Tako da smatram da su učitelji jedan od najvažnijih, učitelji najvažnijih zanimanja, pošto mi radimo stvari sa nečim što je najveće bogatstvo ovog društva. Nažalost, mi smo izgubili vezu sa Tijanom, ne možemo da je uspostavimo. Ona se stvarno potrudila i poslala je neke svoje fotografije kada je bila mala, pa možete da pogledate. Delinamo. Evo kako ste i vi izgledali. Ne znam kako gledaju vaše kolege na vas. Ovo zaista nije mala stvar. Ona je donela i medalje. Pre nego što smo se dogovorile da je uključimo, ona je rekla da ste vi dosta zaslužni za njene uspehe zato što ste joj kroz igru usadili neke navike i naterali je da misli da može da se takmiči zajedno sa muškarcima, da zajedno sa njima može da igra između dve vatre i da nisu lošije zbog toga što su devojčice. I hvala vam mnogo na tome. Jedno pitanje za kraj. Rekla sam da nisu svi učitelji isti. Da li ste na bilo koji način nagrađeni za vaš trud i entuzijazam? Pa nagrađen sam tako što mi roditelji i deca pamte, u kontaktu su sa mnom i smatraju me za kućnog prijatelja. Dobro, to je zaista lepa nagrada. Da li je vaša plata veća od plate kolega koji se ne trude kao vi? Pa ne mogu da kažem se ne trude kao ja. Ovo je moj izbor. Pa dobro, ja sam rekla na primjer. Da li je Ali nije veća. Nikada niste dobili neku varijabilu ili stimulans na platu zbog truda koji ulažete u svoj posao? Pa bilo je možda na početku kad sam počeo da radim. Na početku? Da. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike i nemojte da odustajete iako nema stimulansa. Važnije je ono prvo što ste rekli. Naravno, hvala. Posle ovog razgovora nekako logično sledi priča koju smo vam pripremili. Kako poslodavci novčano nagrađuju najbolje radnike? Od čega to zavisi i da li je zaposlenima važniji novac ili činjenica da neko ceni njihov rad? Radnik godine. Titula koju je poneo 42-godišnji Ahmed Demirović iz Borče. Već 20 godina radi u gradskoj čistoći. Usledila je i nagrada u visini jedne prosečne plate. Taj novac što sam dobio, znači zaslužio sam, znači puno, znači ne stanem, znači radim moj posao kako normalno. Znači svaki građanin se oduševlja od mene. Gradska čistoća svake godine nagrađuje 20 radnika po preporuci neposrednih rukovodilaca. Mi smo prethodne godine imali oko 26 nagrađenih, makom su to ljudi koji rade u osnovnoj delatnosti, dakle komunalni radnici i vozači. I svaki pogon daje predlog za isticanje dva najbolja radnika, jednog vozača i jednog komunalnog radnika, kom potom preduzeće i nagrađuje. Propisi, pravila i kriterijumi za stimulaciju zaposlenih, bonuse i nagrade donose se na nivou preduzeća. U firmama u kojima postoji reprezentativni sindikat potpisuju se kolektivni ugovori. Taj reprezentativni sindikat se trudi da zaštiti prava radnika i oni su tu u odbrani tih prava i u osvajanju nekih beneficija koje nisu zakonski formulisane. Jer poslodavac svaki može da da mnogo više nego što je zakonom je uvek minimum propisan. U Pošti Srbije kolektivnim ugovorom je definisano da 1% od ukupnog novca predviđenog za zarade može da se iskoristi za nagrađivanje zaposlenih. Pošta kvartalno nagrađuje 13 najboljih radnika povećanjem plate od 35% u naredna 3 meseca. Neposredni rukovodioci na osnovu kriterijima koji su utvrđeni u kolektivnom ugovoru daju predlog za da su to baš ti zaposleni koji tog meseca su ostvarili na osnovu znači vrednovanih kriterijima, da su to baš ti zaposleni koji su ostvarili pravo na stimulaciju. U privatnim kompanijama bonusi i godišnje stimulacije najčešće su vezane za utvrđen cilj, odnosno prihod koji kompanija treba da ostvari. Generalni menadžment donosi odluke o tome da li će i koliko neko biti dodatno plaćen za posao koji obavlja. Jako je važno da neko
ko ima više novca i za koga neko radi, ne smatra da mu je ovaj rob i da je on manje važan. Znači, jako je važno da je svaki čovek, bez obzira na kom radnom mestu, je isto dovoljno važan da, da bude cenjen i da bude poštovan. Novac nije najvažniji, reći će svaki zaposleni, ali važno je da osetimo da poslodavac ceni i vrednuje na pravi način naš rad. Da ne bi bilo nesporazuma, najbolje je da kriterijumi za davanje stimulacije budu jasni i precizni. I zakonodavac i poslodavci moraju da misle o tome. Stigli smo do kraja emisije, pa predlažem da pogledamo kako izgleda Beograd viđen vašim očima. Ilija Ilić je na naš zvanični Instagram nalog beogradska.hronika poslao ovaj zalazak sunca. Šaljite nam fotografije na društvene mreže, najbolje ćemo objaviti u emisiji. A jednoga dana, ko zna, možda ćemo da napravimo i izložbu. Vidimo se ponovo sutra. Ostanite uz RTS.